Prosto Vespa je ikona, neka ikona vremena od 46. godine kad je nastala pa sve do danas ne izlazi iz mode. Za mene je prosto stil života, predstavlja mi neku slobodu, predstavlja mi neki ventil. Igre su ovog puta malo specifične, zato ih formulisano kao reli. Sve igre biće na travi, dakle imamo duplu gimkanu, to je vožnja spretnosti, gde će voziti u paru, biće dve paralelne staze i dva takmičara voze. Onda spora vožnja, takmičenje u sporoj vožnji, ali gde po prvi put voze dvojica na Vespi. Dakle, to sve izlazi iz nekih redovnih okvira, inače vozi jedan. Na kraju imamo igru hvatanja kobasice koju smo jednom imali i izuzetno je zanimljiva bila učesnicima. Kobasica visi na nekom vratilu, jedan vozi, a ovaj drugi iza njega stoji na Vespi i ustima pokušava da je dohvati. Da je duplo više ne bi bilo nezgodno. Lijepo je. Turistički se vozi, fino, uz lokalne ceste, tako da je lijep osjećaj, užitak. Koliko dugo vi imate Vespu? Imam Vespe od 81. godine. Stalno. Sad, koliko sam ih imao, vrag zna, ja 30, valjda, do sada. Prvi novac koji sam mogao da uštedim, negde 250.000 tadašnjih dinara, ja sam platio za tu Vespu. Jel vozite i danas? Danas vozim, ja sam vozio ovo do neki dan, evo ovaj motor što vozi Ana, i pre toga jedan sam vozio i eto tako.